piše 40 ograničenja, pa da ovdje možemo ovdje 40, jebate, ovdje 25, ono, to je ono previše. 60, kad su ovi saobraćajni znaki ovdje postavljali, brate? Ovdje bi reli bio sa 60. Šečkasta, da. To je 3,5 km. Gde? Gore? U tom pravcu, da. Gde nas ovo vodi, brate? Nim samo da me ovo vodi na kraju. Da me uopšte vodi gde treba i me ne vodi. Šta ti smeta da se vozamo ovdje? Pa ne smeta mi ništa, samo da ću da im gde me vodi. A radio je ostao uključen. Šta? Radio je ostao uključen, ali stišan, pričan neće. Neki delova gde nema ništa, pogledaj tu kao na kodne, šta je to, vidiš to tu? Da. Šta je to? Sve je, vidiš, rastinje i na jednom delu uopšte nema, kao da je klizište bilo. Ali onda bilo upuštena zemlja, vidiš sve je ravno, ne znam šta je. Pa ne znam ni ja šta je, to mi je baš čudno. Oni. Jeste? Jeste. Svoj poziv. Pošto tamo fali, brate, taj posao ti, ono, super posao. Rasterećen si. Ne znam koliko je svaki put lepo. A ne znam šta radi. Još gledam kakvi kameri, brate, tu, ono, koje kameri, znači, ovdje nema struje, nema ništa. Mislim da okej, može biti solarna, ono, ploča kao pa kamera, pa... GPS-a, nečega. On će meni da kaže kako da. Daj mi one planinarke, ovi nabijaju prce. Ti to da snimiš celu ovu, celu putanju. Evo neću. Viš kako se sija srebrnkasto? Nisam ni jedan uzela. I evo ga, skoro smo stigli. Možda ukupno dužine, ne znam.